Evo vidiš, bagar dole ulazi, počinje da se radi. Ovo je popaljeno, očišćeno, iskrčena ograda. Tu smo krčili. Evo. Imaš dola mi šumice ove. Izgleda puno veće kad se ovo iskrči. Ko njiva neka. Evo, ovo je tvoja šumica ovdje, tvoj parkić, evo ovo je otprilike, znači što će biti ograđeno u tu, tu je tu. E. To je iskrčeno, tu je bilo panjeva, malo se sređuje, evo. Tu je taj granični kamen, znači od tvoje međe. Ali, to su ti panjevi koje treba da se povade. To su ti planjevi koji će se počupaju. Evo vidiš, to su te brazde od međe, vidiš kanali, on će to da poravnja fino. Evo vidiš, sve se zna kud je orato prije. Ajde.